Poštovani gledalci, pratite emisiju Razgovor sa regionalne televizije K1. Moja gošća danas, mogu da kažem sa velikim zadovoljstvom ovde u studiju, je gospođa Vjerica Radeta ispred Srpske radikalne stranke, predsednica izvršnog odbora ove partije, potpredsednik stranke, da, član Centralne otadžbinske uprave, mnoge titule možemo da kažemo i drago nam je da ste sada ovde sa nama u studiju. Hvala i meni je zadovoljstvo. U Leskovcu je trenutno aktuelna roštiljijada, možemo da kažemo. To je nešto što je značajno za čitav region. Vi ste sada ovde u našem gradu. Pa recite nam, hoćete li prvo obići roštiljijadu? Pa prvo neću, nego tek posle večeras kasno, kad završim sve obaveze zbog kojih sam u Jablaničkom okrugu. Ali biti u Leskovcu ili biti blizu Leskovca u ovim danima, a ne svratiti na roštiljijadu, bio bi greh. Dakle, svakako na roštiljijadu ću svratiti. Dobro, ali ono zbog čega ste ovde prevashodno, to je obilazak Medveđe, je li tako? Da. Vi ćete danas biti tamo i ono što je aktuelno u Medveđi, to su izbori. Izbori su uvek neka centralna tema kada je reč o tome i Srpska radikalna stranka u Medveđi, čitava situacija kako je vi ocenjujete s obzirom da je to jedno jako značajno i osetljivo područje za našu zemlju? Da, izbori su raspisani i bit će održani 8. septembra. Srpska radikalna stranka ima svoju listu, izlazimo samostalno na izbore. Naša lista je pod rednim brojem 3. Naši aktivisti na terenu dele ove naše letke. Medveđa ima novu šansu, to je slogan ove naše kampanje i napisano je u svega 7 tačaka šta je to što srpski radikali nude građanima Medveđe na ovim izborima. Ovi izbori, znate, su značajni pre svega za građane Medveđe, jer na ovim izborima se ne rešavaju veliki državni problemi, već se rešava pitanje budućnosti funkcionisanja lokalne samouprave, odnosno opštine, kako to narod bolje razume, na teritoriji opštine Medveđa. Mi, srpski radikali, imamo dobre kandidate, imamo poštene ljude, časne ljude, ljude koji poznaju njihovi sugrađani u Medveđi i mi verujemo da upravo sa Srpskom radikalnom strankom Medveđa ima novu šansu. Medveđa je malo mesto, Medveđa je prilično u teškom i ekonomskom stanju, zapravo cela Srbija je, ali u manjim mestima se to nekako više primećuje i verovatno ovih dana od kad su raspisani izbori da se onda sa republičkog nivoa dolazi u Medveđu pa se u okviru kampanje nešto uradi, počne da radi i tako dalje. Mi ne želimo da to bude tako, mi želimo da naredne 4 godine ljudi u Medveđi osete da imaju prave ljude u svojoj lokalnoj samoupravi, u svojoj skupštini opštine. Mi želimo da Medveđa u pravom smislu, opština Medveđa, postane servis građana. Ne možete vi sa lokalnog nivoa obećavati kule i gradove i mi to nikada ne radimo. Oni koji to rade uglavnom lažu i to ljudi osete tek posle izbora. Mi samo želimo i naši aktivisti na terenu, upravo idući sa ovim letkom, objašnjavaju ljudima kako bismo mi to radili, kako će oni zapravo posle izbora da pomažu svojim sugrađanima, šta će da urade da se oseti da se u Medveđi nešto zaista na bolje menja i da se nešto ozbiljno dešava. Mi imamo iskustva u lokalnim samoupravama u celoj Srbiji, u velikom broju opština smo i sad u ovom periodu deo vladajuće koalicije i ono čime se mi ponosimo uvek i mislimo da to jeste za ponos, naši ljudi svoj posao kada su deo vlasti na nivou bilo koje opštine rade časno i pošteno. Mi smo, pretpostavljam da i vaši gledaoci su bili u toku, mediji su se tim bavili pre 2-3 meseca ili koliko već ima. Recimo u opštini Požega je pohapšeno kompletno rukovodstvo, a tamo smo mi
srpski radikali u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Svi pohapšeni ljudi iz rukovodstva su članovi Srpske napredne stranke. Nikog od radikala tu nije bilo. Znači, mi radimo pošteno i časno, a oni su, recimo, opet u Požegi sad odredili druge ljude, izabrali koji su preuzeli funkcije onih koji su zbog kriminala u zatvoru, a naši su ostali i dalje tu. E, to je ono što mi nudimo i građanima Medveđe, dakle, mogu biti sigurni tamo gde su radikali, da ih niko neće prevariti, da ih niko neće slagati, da ih niko neće opljačkati. Samo da će... izvinite, ovdje ću vas prekinuti. Kako ocenjujete dosadašnji rad lokalne samouprave u Medveđi? Jeste siromašna opština, uvek se tvrdi da se puno toga radi, međutim, običan čovjek retko to osjeti nekako na svojoj koži. Pa u tome jeste razlika između nas i ovih koji su sada na vlasti i svih drugih koji obećavaju, a ne znaju zapravo šta obećavaju, ne znaju šta ta lokalna samouprava može da uradi. I zato od tih velikih obećanja u malim mestima ne bude ništa, zato što se ne stvori taj ambijent, da kažem, jednog prvo zdravog odnosa opštine, opštinskih službenika prema ljudima koji dolaze. Znate, niko u opštinu ne dolaze, to zato šeta mu se malo, pa došao iz sela u Medveđu da vidi tamo nekog činovnika u opštini. Ne, došao je da nešto završi. I taj ko tamo sedi mora da mu to ekspeditivno završi, mora da bude ljubazan, mora da pomogne tom čoveku, da ga usmeri, da mu pomogne da, ako treba da popuni tamo neki obrazac, a ne da ga šalje, ide tamo pa se vrati i tako dalje. Dakle, to je ta lokalna samouprava, na taj način pre svega pomaže ljudima. Da se nađu na terenu, da imaju mesne kancelarije u svakom selu, da ne mora čovek iz sela po neki izvod da dolazi u Medveđu, nego da taj deo posla može da završi u svom selu, u svojoj mesnoj kancelariji, ne mesnoj zajednici, nego mesnoj kancelariji koja je zapravo deo opštine. Ono što u okviru budžeta, budžet lokalne samouprave, odnosno opštine, budžete dobijaju na osnovu republičkog budžeta odlukom republičkih vlasti. I ono što se dobije je uglavnom za plate, za održavanje komunalnih sistema i nešto malo za investicije. To nešto malo može biti sasvim dovoljno ako se niko ne, u nekom poslu ne ugrađuje, ako ne krade. Šta je bitno? Bitno je da se putnom mrežom povežu sva sela sa Medveđom. Znate vi, pa će oni dalje i sa Leskovcem i gde treba da idu, da plasiraju svoje proizvode. Šta je takođe bitno? Opštine, pa i Medveđa, na celoj svojoj teritoriji imaju određene parcele, određene lokacije koje treba da daju na dobrobit tih ljudi. Opštinama ne treba zemljište. Opštine nisu biznismeni, nego servisi lokalnih samouprava. Ali ono što je karakteristično za Medveđu, to je sada prodaja zemljišta. Kako to sprečiti? Srpski živalj prodaje svoju imovinu, a to je jako opasno po državu Srbiju. To ne može da se spreči nikakvim administrativnim aktom. Svako ima pravo da raspolaže svojom imovinom. Ali mora da se stvara atmosfera sa nivoa države. Sa nivoa države mora da se stvara atmosfera koja će ljudima u Medveđi poslati poruku: vi ste ovde bezbedni, vi živite u svojoj Srbiji, vas nemojte da strahujete od bilo kakvih pretnji, vas ovde čuva država Srbija kao što čuva sve građane Srbije. A lokalna samouprava tu može da pomogne tako što će možda u nekom selu ta opština Medveđa da kupi neku parcelu i da tu parcelu ustupi nekom čoveku koji je završio veterinarski fakultet i da kaže: evo, ti napravi u tom selu veterinarsku stanicu i tu ćeš zarađivati svoj hleb, opsluživaćeš ljude, odnosno potrebe ljudi koji žive u tom selu. Tako se pomaže selu. Ne traži seljak od države ni da mu ore, ni da mu kopa umesto njega, već da mu stvori uslove da on može, dakle, da u svom selu ima veterinara, da u svom selu ima poljoprivrednu apoteku, da od svog sela može da dođe kad god hoće asfaltiranim putem, da ima autobuski prevoz, ali da autobuski prevoz ima ceo dan, ne mora biti na svakih pola sata. Ako se nekom prevozniku ne isplati da od jednog sela do Medveđe ide tri puta dnevno,
onda neka mu razliku plaća opština. Jer opština ne čini tom prevozniku, nego čini ljudima u tom selu. Znate, vi sad imate situaciju da čovjek iz sela dođe u Medveđu kod lekara ujutru, recimo, i on mora da čeka ceo dan jer samo ima još jedan autobus popodne da se vrati kući. Ili ima obavezu da nešto završi popodne, nema autobusa da se uveče vrati kući. Znate, prave se, na taj način se nekako ti ljudi izopštavaju iz neke zajednice koje suštinski pripadaju. Nebitno je da li neko živi u ovom ili onom delu opštine. Bitno je da svako ima iste uslove. A tih 7 tačaka o kojima ste pričali, na šta ćete staviti akcenat? Verovatno je sve bitno, naravno uvek, ali recimo natalitet je veliki problem, problem je opstanak stanovništva, želja da se ode iz tih nekih malih sredina, razvoj ekonomije kao preduslov ostanka. Sve su to problemi koji se rešavaju na državnom nivou. Prošle godine da su donet je zakon kojim se u cilju poboljšanja nataliteta, pa se, ne znam, pomaže na izvestan način trudnicama, porodiljama i tako dalje. I kad je taj zakon donošen, mi srpski radikali u Skupštini smo iznosili primedbe i rekli nije dobro zbog ovog, zbog ovog, zbog ovog. Sad cela Srbija bruji da smo mi bili u pravu, da to jeste problem i da to mora da se menja. Dakle, ne može bilo koja opština, ne mora biti mala kao Medveđa, veća kao Leskovac, velika kao Niš i tako dalje. Jednostavno, to je državna politika. I država mora da vodi računa o tome da koliko je god moguće zadrži ljude, da pre svega da ljudi koji se školuju van svog mesta, eto sad konkretno Medveđe, treba im omogućiti da se vrate u svoje mesto. Ne radi se o tome da to ljudi ne žele, ali znate, ako neko ode da studira u Niš ili u Beograd, završi fakultet i vrati se u Medveđu gde ne može dobiti posao, gde ne može rešiti stambeno pitanje, gde će raditi za neku mizernu platu, i onda on gleda, pa bolje da se snalazim u tom većem gradu. A znate, kad bi imali ti ljudi koji, kažem, su iz malog mesta pa se vraćaju sa završenim fakultetima, kad bi tu mogao da dobije posao sa solidnom zaradom, kad bi tu ima porodičnu kuću, roditeljsku kuću, da dobije neke mogućnost nekih nepovratnih sredstava, podsticajnih, da tu kuću malo sredi, preuredi, dogradi i tako dalje. Što bi on išao iz svog mesta gde ima sve uslove zato što da bi živeo u velikom gradu? To je iluzija da to ljudi uopšte žele. Jednostavno, muka ih tera. E sad, kad je u pitanju Medveđa, naravno, pored tih ekonomskih problema, postoji i taj strah, realno. Znate, problem Kosova i Metohije je na neki način, bar kad su u pitanju Albanci, oni ga vezuju i za Medveđu, Preševo, Bujanovac, što je naravno apsolutna besmislica, pogotovo Medveđa, gde Albanaca i nema u nekom značajnom procentu. Oni su tu građani Srbije, normalno građani Medveđe, i nikom ne smetaju, niti je sporno što su tu. Ali mora i država da reši to pitanje Kosova i Metohije, da reši. Ne može niko da ga reši preko noći. Mirno rešenje, to je ono za što ste uvek i kažete da, naravno, ali naravno. Šta u stvari znači to mirno rešenje u čitavoj ovoj situaciji polarizacije sveta, kada mi stremimo Evropskoj uniji, vi ste više za Rusiju, jel tako? Naša pozicija geopolitička u ovom trenutku isključivo. I naše šanse. Dakle, nismo nešto posebno, nego isključivo protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, a za najužu moguću vezu sa Rusijom i ostalim prijateljskim zemljama. I to je potpuno realno, i to je način da mi sačuvamo državu Srbiju u sadašnjim granicama. A da li mislite da je upravo ono što u ovom trenutku radi i predsjednik Vučić, što mu možda mnogi zameraju, to približavanje Rusiji, a opet težnja ka Evropskoj uniji? To se ovo naše i Vučićevo se razlikuje ko nebo i zemlja. Vučić sedi na dve stolice i to ne može.
došlo je, doteralo, što kaže narod, cara do duvara. On vrlo brzo mora da se, mi ga već nekoliko godina pozivamo da se izjasni, mi naravno preporučujemo da to bude stolica približavanja Rusiji. Ne možete biti malo za Evropsku uniju, malo za Rusiju. To prosto se kosi i sa ekonomskom logikom i sa nacionalnom logikom i sa državnom politikom. Niko ne kaže da treba da zaratimo na bilo koji način sa Evropskom unijom. Kad kažem zaratimo, ne mislimo bukvalno, jer o bukvalnom ratu niko i ne govori. Nije problem da se sarađuje sa pojedinačnim zemljama koje pripadaju Evropskoj uniji, da se s njima zaključuju neki ugovori, da dolaze neke njihove firme, da mi nešto tamo izvozimo i tako dalje. To je ta ekonomska politika. Ali je problem što predstavnici naše države sede sa ljudima, činovnicima iz Evropske unije, koji im kažu da vi ste divni i krasni, ali vi morate priznati da je Kosovo država, vi morate da uspostavite, zamislite, dobrosusedske odnose sa tom šiptarskom državom. Vi, ako ste neko kome koji je ozbiljan državnik, vi ne smete da učestvujete u takvim razgovorima. Vi morate da kažete hvala, mi ovde nemamo više šta da razgovaramo. E to je ono što mi kažemo, da ta saradnja sa Rusijom, a Rusija je više nego očigledno spremna da pomogne očuvanju Kosova i Metohije u sastavu Srbije. To je govorio i gospodin Putin i kad je bio u Srbiji, i takve poruke šalje iz Rusije. Takve poruke svakodnevno smo imali od onog prethodnog i ovog sadašnjeg ambasadora Ruske Federacije u Srbiji. Dakle, imamo volju i raspoloženje jedne velike Rusije. Zašto bi nama bio problem da to bude naša sila zaštitnica u rešavanju kosovskog problema? A kako vidite ekonomske odnose sa Evropskom unijom, ako se mi jasno izjasnimo za Rusiju? Evropska unija je iluzija. Evropska unija je to što se zove Evropska unija. To je tamo skupina nekih činovnika koji ne znaju koliko zarađuju, koliko dobijaju dnevnica, krstareći po Srbiji i po drugim državama na ovim terenima. Dakle, oni niti šta znaju, niti se oni tim poslom bave ozbiljno. Tu su na nekom mandatu od 4 godine, prošetaju se, proputuju, dobiju pare i one odoše na neku drugu funkciju. Dakle, to je, i tu se samo prave, to je takva skupina ljudi. To su sve neki felerični ljudi u svakom smislu reči, ti koji su nekakve vođe Evropske unije, ti činovnici. I tu se prave ti pakleni planovi, tu oni cepkaju države, ovom ono, onom ono, a nemaju pojma o čemu pričaju. A saradnja sa pojedinim državama koje su članovi te Evropske unije, to naravno nije nikakav problem. A sama Evropska unija, kao to nešto što niko živi valjda ne zna šta je, osim što se tamo donose te neke odluke koje su uvek protiv Srbije, uvek protiv srpskog naroda, i to nije nešto sad mi radikali u nekoj teoriji zavera nešto preterujemo, to je činjenica. To je činjenica. Znate, Vučić kaže, nama je Angela Merkel prijatelj, ona kaže da ja hoću da pomognem Srbiji, ali Srbija mora da se odrekne Kosova. Izvinite, a kako vam je prijatelj? Kako je vama prijatelj neko ko kaže, ja vas obožavam, samo daj da ti cepnem desnu ruku? Jel to može biti prijatelj? Pa ne može. Dakle, vrlo su jasni i geopolitički odnosi, vrlo je nisu više Sjedinjene Američke države ta vele sila od koje drhti svet. Rusija i Kina, i pojedinačno, a pogotovo u savezu kakvom one jesu, su sila koja je u svakom pogledu barem na istom nivou, ako ne i na višem, od tih Sjedinjenih Američkih država. I sad vi imate takve države koje hoće da vam pomognu, a vi mislite valjda da je nešto modernije ići ka Evropskoj uniji. Jednostavno, mi se zalažemo i tu politiku nismo menjali od samog početka. Uvek smo bili protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, uvereni da je Evropska unija grobnica malih naroda. Mi jesmo mali narod u Evropi,
ali to ne znači da treba da dozvolimo da nas bilo ko gazi. Ali Kosovo ostaje aktuelno. U svetlu predstojećih parlamentarnih izbora naredne godine, da, koliko mislite da je moguće, pominje se do nove godine ili početkom naredne godine, razrešenje pitanja Kosova? Koliko mislite da je to moguće učiniti pred izbore? Koliko je to zahvalno ili nezahvalno učiniti pred izbore? I da li je uopšte moguće? Pred izbore je zahvalno pričati o rešavanju problema Kosova, pa onda jedan dan ovako, dva dana onako. Teško je to pitanje rešiti brzo, teško je to pitanje rešiti nekim dekretom, gotovo nemoguće. Nemoguće je to pitanje rešiti tako što će se poslušati neki činovnik, da li bio iz Sjedinjenih Država ili iz Evropske unije. Iluzija je, znate, kad neko kaže moramo radi mira u državi, ako treba i da se odreknemo Kosova i Metohije. Ima i takvih tendencija. Da, ali prvo da ne govorimo o tome koliki je to greh pomisliti, a kamoli reći. Koliko je to kršenje ustava, koliko kazni zatvora treba da dobije neko ko to kaže. I najvažnije, ko garantuje da tek tada ne bi bilo rata? Jel neko misli da bi Srbi mirno pustili da im se ocepi Kosovo i Metohija? Pa ne bi, verujte da ne bi. Dakle, mi mislimo da treba da se sačuva mir, pre svega. Mi mislimo da Kosovo i Metohija može da se rešava samo u okviru ustava i u okviru granica Srbije. Mi smo svesni da Srbi i Šiptari ne mogu da žive zajedno, ali mogu da se razdvoje. Mi imamo 12 opština na Kosovu i Metohiji gde može komotno da se vrati potpuna jurisdikcija države Srbije. I sudovi, i škole, i sve državne institucije, lokalne samouprave. U preostalim opštinama gde su većina Albanci i nemamo ništa protiv da oni dobiju maksimalnu autonomiju, da oni uređuju i svoje sudove, i svoje obrazovanje. Sve mogu da rade, samo ne mogu imati vojsku i granicu čuva vojska i policija Srbije. Ali oni baš insistiraju na toj vojsci. Pa, ali ja govorim šta treba, sa čim država... Ali koliko su rastegljive te granice kompromisa, dokle, upravo to hoću da kažem, dokle može da se ide, a opet, znači, potreban je kompromis. Dakle, Srbija sa ovakvim predlogom nije izašla. Ovo je predlog o kojem govorim Srpske radikalne stranke. I mi tražimo da Srbija izađe sa ovakvim predlogom, da ga stavi na sto. Nema šta da se priča sa ovima koji predstavljaju ne znam kakve institucije. Znate, problem je kad vi čujete na našoj državnoj televiziji kaže vlada Kosova, Republika Kosovo, predsednik Kosova, Skupština Kosova, to je prosto neverovatno. Pokušavaju da narodu uđe u uši da je to nešto normalno. Ne, to je lažna država, lažna vlada, takozvana država, kako god, ali nije realno država. Dakle, predlog o kojem mi govorimo se stavlja na sto predsedniku Rusije i on se moli da razmisli o tome. Oni će tamo predsedniku Amerike ili Angeli Merkel ili ovo Makronu, oni će tamo staviti neki svoj predlog. Pa onda će se tražiti neko kompromisno rešenje. Ovo sad nije ništa, znate, ovo je samo politička priča i dobijanje političkih poena i status quo u stvari. E sad, Vučić kaže ko je za status quo, on je zapravo za ocepljenje Kosova. To prvo nije tačno, jer on je za status quo, jer ništa nije promenio, niti na ovaj način može da promeni. Nikad neće ovako se promeniti dok se ozbiljno ne uključe te države koje imaju i interes pre svega, a boga mi i ljubav kad je u pitanju Rusija i prema srpskom narodu i prema pravoslavlju, i mi jedino u tome vidimo rešenje. A da li mislite da ima trenutno neke šanse za takvim okretanjem državne politike? Mi smo uvereni da ima. Mi smo uvereni da će Vučić, čak je prilično primetno da od kad se naš predsednik vratio iz Haga, da se Vučić onako malo sramežljivo vraća tim korenima i našoj politici, jer on u suštini je uvek bio i rusofil i Srbin, sad se u međuvremenu desilo, nije ni važno, ali smo uvereni i dalje, još uvek, da će Vučić sačuvati državu Srbiju u ovim granicama.
ne daj Bože da bude drugačije. Mi smo imali sednicu Skupštine pre možda 3 meseca gde smo razgovarali na tu temu i mi smo vrlo otvoreno Vučiću izneli sve naše stavove, sve naše strahove, upozorili ga šta sme, šta ne sme. Ključno je bilo, ključna naša poruka je bila, možeš da pregovaraš o čemu god hoćeš, možeš da razgovaraš šta god hoćeš, ali Ustav Srbije ti je granica koju ne smeš da diraš. I kao pravnici, verovatno vi sve to mnogo bolje razumete i podržavate. Da. E sada, Srpska radikalna stranka ima jednu pretenziju, uvek izlazi samostalno na izbore. To činite na lokalu, to ćete, pretpostavljam, učiniti i na parlamentarnim izborima. Sada ste ovde u Leskovcu. Koliko ste u stvari, nakon svih tih previranja i svega što se desilo u stranci i nakon povratka gospodina Vojislava Šešelja, zadovoljni sada infrastrukturom svoje stranke, evo u čitavom Jablani, okrugu, pa u Leskovcu, uopšte u čitavoj Srbiji. Da li ste spremni za sve predstojeće izbore i dešavanje? Teško smo mi muku premučili svih tih prethodnih godina. Znate, pre 2008. godine kad se desilo to u Srpskoj radikalnoj stranci, očigledno je bilo da su nekoliko godina ranije službe bezbednosti iz Srbije i strane bili uključeni u razbijanje naše stranke. Naravno, uz podršku tada Borisa Tadića i Mikija Rakića, to je nešto što su i oni kasnije priznali, mi kada smo to govorili, tada su nas na krst razapinjali se, ali se ispostavilo da je to apsolutna istina. Dakle, bilo je mnogo teško, ali smo mi ponosni da na činjenicu da smo mi sve to pregurali, izgurali, dočekali našeg predsjednika kao Srpska radikalna stranka, koja je otišao je, ali stranka, politički program stranke, stavovi stranke se nisu menjali i mi nemamo nameru to da menjamo. Što se tiče izlaska na izbore u koaliciji ili pojedinačno, mi mislimo da je nepošteno izaći pred građane u nekoj koaliciji, pa čim se završe izbori, svako na svoju stranu. Ili kasnije možda ući u koaliciju sa nekim sa kim nemate program zajednički. Prosto, znate, kad vi ulazite, kad idete na izbore u koaliciji, vi morate da objasnite narodu za šta vi nudite, za šta se to glasa. Ovaj deo koalicije, ovo. Ako se nađe taj zajednički neki imenitelj, pa se svi u koaliciji predstavljaju samo na taj način i kroz taj program, onda to može imati smisla, ali onda bi trebalo u izbornom zakonu predvideti, ako je cenzus za ulazak u parlament 5% za onoga ko izlazi na izbore, onda ko ide u koaliciji treba da mu bude 10%. Valjda je to logično, jer izlaskom na izbore u koaliciji te stranke samo pokazuju, odnosno ti funkcioneri tih stranaka, samo pokazuju da su oni bitni sami sebi, da se oni dočepaju opštine ili skupštine republičke, odnosno vlade eventualno, i oni u suštini ne razmišljaju ni o svojim biračima, ni o svojim članovima. Ili možda svesno neće proći cenzus? Pa ako neće, neće. Znate, vi ste politička partija i vi se nudite građanima. U nekom momentu građani kažu, vi niste za prelazak cenzusa, hvala lepo, nastavljamo dalje. Jer ne možete vi, neozbiljno je i nepošteno je da se borite po svaku cenu da pređete cenzus ili da uđete u vlast. Jer onda to znači da gazite principe, da nemate dostojanstvo, da nemate program. Znate, ako sve to imate, vi sa tim izlazite pred narod, a narodna je uvek poslednja i što se tiče nas srpskih radikala uvek svetinja. Ali smo mi uvereni da posle svih tih muka kroz koje smo mi prošli, mi smo uvereni da Srpska radikalna stranka polako, ali sigurno vraća svoje stare pozicije. Uvereni smo da ćemo u Medveđi biti deo sledeće skupštine. Da li ćemo biti i deo koalicione vlasti, zavisi će od toga ko će još biti u skupštini, pa razgovarat će naši odbori. Mi inače, naši odbori imaju apsolutnu slobodu da se dogovaraju, da donose odluke, niko pojedinačno to ne može, ali opštinski odbor može da donese odluku da se uđe u neku koaliciju, da se ne uđe, da se
ovaj ili onaj opredeli da se postavi na neku funkciju i tako dalje, ali to je nešto o čemu se razgovara posle izbora. Zašto verujemo da ćemo dobro proći u Medveđi? Pa mi smo, naši aktivisti su za samo jedno popodne prikupili tih 200 je potrebno, oni su mislim 237 potpisa prikupili da bi se kandidovali za ove izbore. Znate, ako to uradite za jedno popodne u tako malom mestu, jeste to 200 potpisa je malo za Leskovac ili za Beograd. Ali znate, u Medveđi da prikupite 200 potpisa za jedno popodne, mi smo baš onako bilo nam je drago, ne mogu da kažem da smo bili iznenađeni jer znamo da imamo dobar odbor. Inače, naši svi odbori u Srbiji su konsolidovani, svi odbori manje ili više dobro rade. Jablanički okružni odbor spada u one koji su zaista među najboljima, Leskovac i svi ostali opštinski odbori. Pa pomoći će i Leskovčani i ostali u kampanji, zašto da ne, znate. U Medveđu su se ovih dana, nema ko nije došao od predstavnika vlasti, verovatno i neki koji i ne znaju ni gde je Medveđa i koji nikad nisu bili tu, dolaze da obećavaju kule i gradove, pa onda zašto ne bi i naši aktivisti. Da li je ovo neki test možda i za parlamentarne? Jeste mala sredina. Pa teško je, znate, kada su pojedinačni neki izbori, bili da su redovni kao što je sad Medveđa ili neki vanredni, teško je to oceniti kao test, zato što sa nivoa vlasti voditi kampanju je nešto što je nedostižno za sve ostale učesnike. U smislu da nije to kampanja ono kako bi trebala da bude, bukvalno da se predstave kandidati za odbornike, da oni popričaju sa ljudima. Naši to rade. Ali, znate, drugo je, onda dođe neki ministar i kaže koliko ovde treba para. Dobro, treba 5 miliona, nemam sad 5. Evo, 1 milion, uradite to i to. To malo pravi tu lošu sliku u kampanji. Ali vi ste uvek, i kad ste opozicija, učestvujete u vlasti. Kad ste opozicija, ističe se da ste konstruktivna opozicija. Šta to znači, recimo, jer imamo i opoziciju koja je opozicija koja je na ulicama. To su dve potpuno različite polarne. Ne zovemo mi sebe konstruktivna opozicija. Mi smo ozbiljna opozicija zato što smo pripadnici državotvorne stranke. I nikad nećemo da kritikujemo nešto radi kritike, nešto što je opšte dobro za državu. Znate, ili sad ako mi kao izrazite rusofilska stranka, nacionalna stranka, i sad ako neko od ove vlasti predloži nešto vezano za, ne znam, saradnju sa Rusijom i da mi kažemo, oj, mi smo protiv. Pa kako smo protiv kad je to naš program? Ili ako se napravi nešto što je zaista dobro za sve građane Srbije, evo sad kad je napravljen ovaj koridor, evo imate i vi ovde u komšiluku, ne može, niko normalan ne može reći da je loše što se pravi putevi. E sad, postoje teme i tu o kojima može da se razgovara. Postoji pitanje zašto se desilo da u Grdelici posle 5-6 dana se pojavi pukotine na tom koridoru. Zato se traži odgovornost. Znate, nije to svilena haljina pa malo se pocepala. To je asfalt. To nije smelo da se desi. Ili mi smo, trubimo od prošle godine da će Zorana Mihajlović na ovom sada koridoru koji se gradi, na Moravskom koridoru, da će dati američkoj firmi Bechtel da za 800 miliona evra radi deo te deonice od Preljine do Pojata. Zorana Mihajlović u Skupštini, ovako se gledamo, kaže, vi radikali mene mrzite, da nije mene vi ne bi imali šta da pričate, vi lažete, vi izmišljate, neće Bechtel dobiti taj posao. Ste slušali juče vesti? Onako malo, jedva primetno, Bechtel navodno bio jedini ponuđač i dobio taj posao. A znate u čemu je problem? 300 miliona evra je razlika od realne cene. Dakle, i mi kad o tome govorimo, mi ne kažemo ne treba nam put Preljina Pojate, treba nam put Preljina Pojate, ali nam treba taj put za 500 miliona evra, za koliko bi radile kineske
i azerbejdžanske firme, imamo te podatke, a ne treba da ga radi Bechtel koji će ukrasti zajedno sa Zoranom i Kajlom Scottom 300 miliona evra. E, to je opozicioni rad, a ne da se priča samo, evo, nije dobro da imamo put. Ma dobro je da imamo puteve, i seoske, i autoputeve, i ulice. A kako vidite opoziciju koja sada je u nekim, možemo da kažemo, pregovorima oko narednih izbora, a sada tu u pitanju su i zakoni, u pitanju su i stavovi koji se menjaju, zahtevi koji su onako, čini mi se, više na dnevnom nivou. Prvo, nije dobro ni vi, ni bilo ko kad kažete opozicija. Oni su deo opozicije. Opozicija, da, možda, nismo precizirali da je opozicija. Pa mora se precizirati. Zato sam malo pre i pomenula ono što ste vi rekli. Ali upravo se i kroz medije nekako se priča o vlasti i o toj opoziciji šetača, kako ja volim da kažem, da bi se izbeglo u javnosti prisustvo postojanja zapravo Srpske radikalne stranke. Ne bije se boj pod uslovima između vlasti i ove opozicije. Oni su vam, znate, tipično, kako naš narod kaže, Kurta i Murta. Zato što se oni ne razlikuju ideološki. Jesu li za Evropsku uniju jedni i drugi? Jesu li za ove, kako se zove, davanje subvencija strancima pod uslovima koje niko živi ne zna? Jesu li to radili jedni i drugi? Jesu li za rešavanje, za rešavanje Kosova i Metohije na način koji ne bi baš bio povoljan za Srbiju, i jedni i drugi? Dakle, uopšte se suštinski se ne razlikuju. Oni se razlikuju samo u tome ko će doći na vlast. Kažu naprednjaci, ovi samo hoće da se dočepaju fotelje, misli na tu takozvanu građansku opoziciju. A ta takozvana građanska opozicija, kaže naprednjaci, hoće samo da sačuvaju fotelje. Jel primetite, njima su fotelje jednima i drugima, ovi da sačuvaju, ovi da preotmu. Gde je narod? Gde je narod? Gde su interesi države? A da li očekujete bojkot ili učešće na izborima tog dela opozicije? Pa kako im gazde kažu. Sve je ovo zabluda. Sve je ovo zabluda i to što oni razgovaraju i oni imaju na kraju nekoga ko će da im kaže ti ćeš izaći, ti nećeš. Vučić očigledno je sa nekima od njih ima određene dilove, to samo ko ozbiljno ne prati, ne vidi da su neki već pijuni na njegovoj šahovskoj tabli, poigravaju se sa tim ljudima. Znate, sasvim izvesno da je puno ljudi koji učestvuju u tim protestima, i ima ih mnogo više koji ne učestvuju, koji su s pravom nezadovoljni i ličnim statusom i stanjem u ovoj ili onoj oblasti u državi, ali ih ovi zloupotrebljavaju. Tako da će na kraju taj narod biti sluđe, neće znati da li izađu, da li ne izađu na izbore, a neće oni ni slušati. Znate, greška je ljude tretirati ovcama. Nisu birači ovce. Birači se ne mogu zatvarati u torove. Vi izlazite sa svojom idejom, sa svojim programom. A ko će glasati, neka glasa. Kako vi možete da kažete nemojte da izađete na izbore? Vi možete da kažete mi kao rukovodstvo stranke, kao stranački funkcioneri nećemo. Ali kako vi mislite da raspolažete životima ljudi da nekome kažete sad izađi, sad nemoj da izađeš? Na kraju krajeva će sami ljudi odlučivati da li će izlaziti na izbore, a ovo ko će bojkotovati, ko neće, koji će se novi pojaviti, koji se već onako krčkaju, ima još nekoliko meseci do izbora, biće tu... Hoće li se menjati zakoni, nešto drastično mislite, ili neće da bi se izašli? Ba naravno da niti će se zahtevi menjati, niti će se zahtevima udovoljavati, niti su ti zahtevi koji su izneti nešto ozbiljni, niti nešto znači. Znate, zakonska regulativa je jako bitna i uvek se pred svake izbore govori o izbornim zakonima i uvek vlast koja je prethodno govorila da je protiv toga, onda podržava taj izborni zakon. Da li mu se prilagodila ili očekivala? Izborni zakon po kojem se i danas dan radi donet je 2000. godine na predlog Srpske radikalne stranke, prihvaćen od strane svih političkih partija tada u zemlji Srbiji koje su bile aktuelne. I taj zakon je odličan. Proporcionalni izborni sistem, jedino moguć u Srbiji. Dakle, ta priča o
da se, kako vole da kažu, da se glasa za ime i za prezime. Pa zamislite kad se ovako prodaju mandati kad ste na listi neke stranke. Zamislite na šta bi ličila naša skupština kad bi ljudi pojedinačno imenom i prezimenom dolazili u skupštinu. Pa svaka sednica bi imala svaka sednica bi drugu vladu birala. Znate, to je prosto nemoguće u našim okolnostima. Dakle, to je bio odličan zakon. Taj zakon je menjan tri puta, sva tri puta na gore. Prva velika greška, koja nije smela da se desi, kada su naprednjaci oteli mandate Srpskoj radikalnoj stranci 2008. godine, da bi ozakonili tu krađu, tada su demokrate izdejstvovale kroz Ustavnog suda jednu neustavnu odluku, bez obzira što je doneo Ustavni sud, jer je bio apsolutno instrument u rukama jednih i drugih tada. I Ustavni sud je proglasio neustavnim jednu odredbu zakona o izboru narodnih poslanika i izbrisao mogućnost da narodni poslanik svoj mandat može ponuditi, staviti na raspolaganje stranci. A ovo je citat jednog člana Ustava. Dakle, nema nikakvih paušalnih procena. Samo je moralo to da ostane i mi smo još u oktobru prošle godine podneli zahtev da se to promijeni, da se to vrati. Dakle, vi imate mogućnost, to vam Ustav kaže, i da kažete, vi ste naša poslanička lista, da vidimo ko hoće da stavi na raspolaganje svoj mandat stranci. Onaj ko neće, pa naravno niste ludi da ga ostavite na listi. On vam unapred kaže, ja ću da trgujem mandatom. I na taj način se vraća ozbiljnost u Narodnu skupštinu. Pravljenje liste, odnosno određivanje poslanika po unapred utvrđenoj listi. Takođe izmena zakona, takođe loše. Onda neko kaže, znate, evo, Medveđa ne može imati poslanika, na primer, jer je mala. Pa ne može iz tog razloga. Zato što je trebalo da bude kako je bilo u izvornom zakonu i kako je nekoliko godina trajalo. Vi pravite izbornu listu. Kad se izbori završe, vi u rukovodstvu stranke imate parametre da kažete, aha, ovi iz Leskovca, vidi, svuda nam je prosek 12%, 12% u Leskovcu 15%, njima treba dva poslanika, ovde ih narod hoće, najviše su radili. Aha, Bujanovac, ovde imamo razloga da imamo poslanika. A gde je onda tu zastupljenost interesa tih opština? Beograd, Vračar, ovi nisu radili, ne mogu imati poslanika. Dakle, tako se to radi u ozbiljnoj državi. A oni su da bi napravili, zapravo i ta rukovodstva stranaka, da bi manipulisala, oni obezbede sebi onih prvih desetak, da kažem, svojih ljudi i baš ih briga za dalje. Ali to sve narod ne vidi, zato što se narodu nameće potpuno drugačija priča, drugačije teme, uvek je neko drugi kriv. Krivi su zajedno. Dakle, te dve stvari treba ispraviti u zakonu o izborima i treba, dakle, vratiti takođe ovu odredbu ako nastupa neko samostalno, 5% mu je cenzus, ako ide u koaliciji, ako ih je dvoje 7, ako je više od dvoje 10, pa ako voli nek izvoli. Evo, do kraja emisije želeo bih samo da se dotaknemo još dve teme, Haga i vaše inicijative za ukidanjem privatnih javnih izvršitelja. Ajmo da krenemo od izvršitelja. To je nešto što bi ljudi u Srbiji vrlo rado prihvatili. Takva je neka atmosfera i čini mi se da baš strada neki siromašni sloj stanovništva u čitavoj toj priči, najviše. Da, mi smo takođe sa tim predlogom izašli, mislim da je bio 15. oktobar i da smo mi tada izašli sa nekih 12 predloga zakona. Jedan od tih predloga je da se stavi van snage zakon o javnim izvršiteljima, odnosno zakon o izvršenju i obezbeđenju, tako se on formalno zove, i da se donosi nov zakon, da se izvršenje vrati na sudove. Ima li neke šanse da se tu nešto promeni? Pa, da vam kažem... S obzirom na lošu ekonomsku situaciju, s obzirom na mala primanja našeg stanovništva, ne možda ne želje da se ne plaćaju obaveze, nego nemogućnosti često. Mi ne mislimo da neko treba da ne plati on obavez, odnosno mislimo da svako treba da plati svoju obavezu koju ima, da svako treba da razmisli
kad su u pitanju krediti i tako dalje, koliko sme da ide, koliko ne sme da ide u kredit. Ali ne možete vi da oslobodite banku svake odgovornosti, a da sva odgovornost padne na onoga koje možda iz velike muke podigao kredit. Ali došlo je sad i do komunalija, nisu više ni tako velike iznosi. Da, da, samo u par rečenica, par bitnih stvari hoću u tom delu da vam kažem. Banke su najveći problem, banke su najviše stanova u Srbiji prodale. I u bankama, i među izvršiteljima, i među lažnim kupcima stanova već je napravljena mafijska mreža. Slobodno to kažem. Mafijska mreža. Službenik iz banke javlja izvršitelju da Marko Marković ima kredit od 5.000, dug od 5.000 evra, a da ima kuću koja vredi 70.000 evra. Izvršitelj obaveštava lažnog kupca koji dolazi na tu licitaciju, tu kuću kupuje za 20.000 evra, vraća banci kredit, za 3 dana tu kuću proda za njenu pravu vrednost i izvršitelj, bankarski službenik i on dele te pare. Dakle, to je tako. Ovi u vlasti to ne žele da priznaju, ali valjda su pod pritiscima našim i mi smo na svakoj sednici Skupštine tražili da se stavi van snage, odnosno da se ukinu izvršitelji, ovako da bude najjasnije vašim gledaocima. I onda su oni pre 2 meseca predložili izmene postojećeg zakona, ali tim izmenama se ništa ozbiljno nije promenilo. Ministarka Nela Kuburović je nekoliko puta naglašavala kako je bitno. Sad vam zamislite, ne može niko prodati stan ako su vam komunalni računi manji od 5.000 evra. Prvo, kako je moguće da običan čovek, ja sad ne govorim o nekim firmama, o nekim preduzetnicima, o nekim estradnim ličnostima i tako dalje, koji imaju ogromne vile, bazene, čuda, pa troše, ne znam koliko stuje. Kako je moguće imati dug od 5.000 evra, a da vas niko nije upozorio? Kako? Zato što javna preduzeća rade u dogovoru sa izvršiteljima. Vi ne možete da verujete koliko je to isprepleteno. Tih 280 izvršitelja u Srbiji, pa to su, takav kuluk ni Turci u Srbiji nisu provodili. Ali su našli u svim tim, dakle, bankama, javnim preduzećima, našli su one sa kojima dele pare. I sad, recimo, Infostan Beogradski, nedavno su to promenili, vam pošalje račun. Vaša obaveza je 3.000 dinara. Ne obavesti vas da ste vi prošle godine možda, eto, propustili da platite račun, bio neko, ne daj Bože, bolestan. Izvinite, a nekad se desi da vam one nisu proknjižili, vi imate, ako niste obavešteni, da imate dug za koji možda i nije dug isti. I to je tačno, ali u svakom slučaju vi sad prvo obaveštenje dobijate izvršitelja. Razumete u čemu je problem? Dakle, on neće vas da upozori, što bi bio u obavezi, pa da vi pretražite svoje papire ili ako plaćate elektronski takođe onaj listing, da, ili da idete u poštu, u banku gde ste platili, da dođete do toga dokaza. Ne, nemate tu priliku. Odmah dobijate od izvršitelja. I zašto se došlo do te tačke da kada ste pojavi izvršitelj pred vratima, on će odraditi to što treba, a vi tek posle možete u sudskom procesu da tražite svoje prava? Zato mi hoćemo da se sve u startu vrati na sud. Dakle, onaj kome ste dužni mora da vas upozori. Pa ako vi ne platite posle upozorenja, mora da vas tuži. Vi morate preuzeti obavezu, ali država nema pravo da ni od jednog svog građanina pravi beskućnika. Koliki god vam je dug, ako vam je banka dala dug, pa neka snosi deo odgovornosti ako vam je dala kredit. Ako je loše procenila. Pa ne, što su loše procenili, pa vam, vi imate kuću od 50.000 evra, banka vam dala 500.000 evra. Ima li šanse da se tu nešto značajno promeni? Mi smo krenuli u ozbiljnu akciju što se tiče toga. Mi smo kroz celu Srbiju, verovatno ste videli u Leskovcu, da smo naši aktivisti imali punktove i obilazili su ljude. Mi smo prikupili više od 100.000 potpisa građana Srbije koji nas podržavaju u toj našoj akciji. Mi završavamo ovih dana nov predlog zakona. Ne žurimo preterano zato što tek od redovnog zasedanja
možemo da ga predamo, jer u to sad je vanredno zasedanje, pa onda to niko ne uzima u obzir. Mi ćemo predati nov predlog zakona, upravo ovakav kakav vam kažemo, i niko neće po tom predlogu zakona, niko neće ostajati bez stana. Svakom članu porodice, ako je u pitanju velika kuća pa se može prodati, po članu porodice mora ostati 10 do 12 kvadrata, pa ostatak neka se proda. Jednostavno, kako vi možete da rešite, uslovno rečeno, jedan problem, naplatite 5001 evro, pošto do 5000 vam neće dirati stan za struju ili komunalni račun, ali 5001 evro imate i vi ste sad kao rešili problem, to ste platili, a ostali ste na ulici. Pa kako država može da od svojih zdravih, pravih, radnih ljudi, naroda, pravi socijalne slučajeve? To ne sme. Mi se nadamo, dakle, u oktobru mi predajemo taj predlog zakona i predajemo tih 100, bit će tada i više, već sad ima više od 100.000 potpisa građana. Vidjet ćemo, 15.000 je potpisa minimum da se podnese predlog zakona. Moralo bi je. Sad, šta će se dešavati? Znate, mnogo toga se u Srbiji dešava, ne dešava, a moralo bi, ili se ne dešava... Ili se dešava ne treba. Govorim, znači, da. Po propisima, po Ustavu pre svega, ovaj naš predlog moraće se uzeti u razmatranje i raspravu. Da li će biti usvojen? To se već ne zna. Kratko, Hag, aktualna dešavanja, vaše očekivanja? To je, verujte, tema o kojoj se najmanje razmišljam. Trenutno mi je Hag u drugom fokusu. Ja sam na čelu tima za odbranu Vojislava Šešelja i mi smo sad počeli u Hrtkovcima da prikupljamo izjave svih ljudi u Hrtkovcima, zato što predsednik naš Vojislav Šešelj ima nameru da traži reviziju svog postupka, pa između ostalog ćemo imati i sve te izjave. I u tom smislu sam, da kažem, opsednuta Hagom. Znači, o sebi ne razmišljate? Ne razmišljam. Ja sve što znam o tome, ja se informišem iz medija. Mene novinari zovu i kažu, jel znate da su ovi u Hagu odlučili ovo ili ono, ne znam, hvala na informaciji. Nisam dobila papir, jel tako? Nikada nijedan do sada. Poslednje što imam tu informaciju je da je sudija neki koji je dobio predmet procenio da ti neki svedoci, ja ne znam koji su i bar niko od nas ne zna, na koje sam ja navodno uticala u toku uzimanja izjava, da oni su nebezbedni da svedoče u Srbiji pa hoće da svedoče u Hagu, pa onda oni zato insistiraju da mi idemo tamo. Naša država im je odgovorila da hoće ovde da nam sude, što se nas tiče, dobrovoljno, kad kažem nas, mislim na Petra Jojića i na mene, mi smo više puta rekli i uvek ponavljamo, mi dobrovoljno u Hag ne idemo. Ako hoće da nas izruče, država je sila, može sve. Evo sada, za kraj emisije, neku završnu reč mogli biste da, evo, došli ste zbog Medveđe i u Leskovcu, kažete, bit ćete večeras sa Dinar Štiljadi. Šta je to u stvari što biste vi poručili ispred svoje stranke? Pa dobro, danas je svrha mog dolaska pre svega da pružim podršku našim kandidatima u Medveđi, da zajedno s njima provedem jedno popodne, da porazgovaramo tamo sa ljudima, da eto, pokušam i ja koliko budemo imali vremena i volje ljudi da nas slušaju, da malo porazgovaram s njima, da im objasnimo šta nudimo mi, koliko je realno ako neko drugi nudi nešto više i tako dalje. Verujem da će ljudi zaista da nas ozbiljno saslušaju i da nas ozbiljno shvate i koristim ovu priliku da sve pozovem da izađu u Medveđi na lokalne izbore, da glasaju za listu broj 3. To je lista Srpske radikalne stranke koja im poručuje da Medveđa ima novu šansu i da tu šansu treba iskoristiti. Garantujemo da su naši kandidati, a njihovi budući odbornici, časni, pošteni ljudi, vredni ljudi, ljudi koji su spremni da rade u interesu svojih građana.
Što se tiče Leskovca i Roštiljade, nadam se da će ovi naši momci, Toma, Dule i ostali, negde da prošetaju večera s nama, pa da malo i mi uživamo u toj razgovarate sa građanima, tako? A teško da je na Roštiljadi nekom do razgovora sa političarima. Ne, naravno, naravno. Zabava je ipak najbitnije. Da. Vama hvala najljepše na ovom gostovanju. Hvala vama. Biće još prilika, razgovarat ćemo, a teme su aktuelne. Hvala. Poštovani gledaoci, bila je ova emisija Razgovor sa. Moj gost, kao što vidite, bila je gospođa Vjerica Radeta, potpredsjednica Srpske radikalne stranke. Vama hvala na pažnji.